je ovo vreme lepo, ja meni super sve. E, baš mi je drago, lepo vreme da malo pročaskamo. Nismo odavno, može. Izvoli, znaš i sam kako volim s tobom da popričamo svemu. Ajmo, ajmo. Šta je sada najaktuelnije? Pa najaktuelnije je pomirenje Lune i Marka, koje je apsolutno, iskreno ako me pitaš, ja nisam ni očekivao neko pomirenje. Mislio sam da će taj njihov odnos da se odvija na mnogo drugačiji način, ali ja apsolutno mislim da je to njihovo pomirenje ničim izazvano i da je to samo jedna klasična Markova osveta Luni i Anabeli. S tim što će naravno u svemu tome najdeblji kraj ponovo izvući Anabela narušavanjem svojih odnosa sa ćerkom i da samo sekundu drvo. I da će tu najdeblji kraj izvući Anabela, koji će škodit će joj za zdravlje i za sve, ali prosto ja sam joj rekao, prosto postoje tako ta blesava deca koju moraš da pustiš u životu da padnu na kolena, pa tek onda da budeš majka, jer prosto ne postoji drugi način, to su neka nedokazana deca, kako bi se u krajevima, odakle sam ja reklo, nedotavna. Tako da, to je klasično pomirenje iz osvete. Tu ne da nema ljubavi, bar s Markove strane, to je neverovatno. On se šali sprda. E, to je jedino u zadruzi što se može podvesti pod ono sprdnja. E, to je jedina sprdnja koju ja ovde vidim. Sve ostalo je ekstremno ozbiljno, a podvodi se u tu kategoriju sprdnje. Tako da tu nema Bože pomozi. Gagi ko Gagi, Bože mi ti oprosti. Ja takvu osobu u životu nisam video. Mada ne možeš da očekuješ od njega ništa bolje. Meni to ništa nije jasno. To je što se njih tiče. Više su mi totalno i neinspirati sa onim vrištanjima, padanjima. Ja verujem Luni da ona negde osjeća neku potrebu za njim. Ja sam to nazvao fetiš ljubav, zato što je ona verovatno se vezuje za ljude koji se na takav način ponašaju prema njoj zbog modela oca uz kog je odrasla. Zaprosto ona voli to neko maltretiranje, očigledno. I treba je pustiti na kraju krajeva. Neka radi šta voli. Ako je to ljubav, ja tu ne vidim nikakvu ljubav, ja ne zamišljam ljubav tako, neka je neko mlatne nosom o ledinu, pa ćemo da vidimo dalje šta će biti. Što se Marka tiče, on igra tu neku igru, mislim da se pogubio u igri, kao što sam mu i rekao za stolom, mogao je da vozi ulogu žrtve zarad što boljeg plasmana, pošto mu je samo to izgleda do toga stalo, ali nije umeo da iznese priču do kraja, da izvuče priču, da igra na patetiku, da tuguje kao što ga je prevarila, što je bila kod Gastoza, tamo vamo da on tuguje. Tu bi se narod sažalio, voli naš narod žrtve generalno po prirodi, voli da vidi nekoga ko prosto da ga podrži u svojoj toj tuzi. Generalno mi smo se i okupljali i sabirali kao narod u najvećim nesrećama. Tako da, eto, prosto, to je mišljenje po pitanju njih, ali ništa mi se tu iskreno ne sviđa. Najžalije mi je, iskreno mi je najžalije Anabele kao majke jednog deteta koje ne da ne razmišlja o majci, nego ide iz propasti u propast, ali prosto to je njen izbor i tu ne možemo ništa uraditi, niti uticati, zato što je ta vrsta psihologije. Voli da je žrtva, voli da plače, voli da kuka, voli da je nesrećna, voli da je, da Bog mili sačuvaj, to u životu nisam video. Ali neka ih u toj njihovoj nesreći i tripovima, da je to zanimljivo i sreća. Drugi slučaj koji mi je zanimljiv su Maja, Janjuš. Ja bih posle svega dodao Šopićku. Ali ne Šopićkinom nikakvom krivicom, ne Šopićkinom namerom, već Šopićkinih greha iz minulih dana. Gotovo sam siguran posle rasprave moje i Janjuševe da je tu samo što se Maje tiče privlačnost, da je zaljubljenost na strani Ivane Šopić, da je on zaljubljen u Ivanu Šopić, a da ga Maja samo isključivo privlači u tom nekom seksualnom smislu. I razmenili smo i teške reči, sve. Ja prosto ne mogu da verujem da neko ko živi tako, ko ima žensko dete, da skače na jednu devojčicu od 19-20 godina, onolika osoba onih gabarita, da skače, da je naziva najpogrdnijim imenima, mislim na Taru. I prosto ja ne mogu da ostanem imun na takve stvari, zato sam i one večeri ustao i preuzeo svađu na sebe. Mislim da najbolje jasnije mogu da izađem na kraj, bez obzira na sve ono što on meni izgovori. Videlo se te večeri da on apsolutno ne poštuje nikoga,
ta priča drugarstva njega i Stefana je takva budalaština da to... To sam hteo da te pitam. Primetio sam da se Kariš nije najbolje osjećao preksinoć. Ne bi se niko najbolje osjećao. Ja Stefana apsolutno razumem. Stefan je izuzetno inteligentan i pametan momak. I sve ono što mi primetimo, iznesemo, on primeti i ćuti samo zbog toga da ne bi dolazio u dublje konflikte, da ne bi došlo do pucanja svega toga. Sve on to primetio, sve on to vrlo dobro zna. On je to mnogo puta nama i u razgovoru rekao kada smo pričali o tome. On kaže, pa ja nisam budala, vi mislite da ja ne vidim. Sve on vidi i njegov, i Janjuševo dobacivanje Ivani, i komentare i sve ostalo. I to nije sprdnja. Ako ok, pričaš da ste prodaješ priču prijateljstva. Ako prodaješ priču prijateljstva, nema sprdnje sa devojkom tvog druga. Tačka. Znači, nema dalje rasprave o svemu tome, tu je tačka i to je doviđenja. To su prosto stvari koje su jasne u životu kada se tumači prijateljstvo. Znači, tu ne da nema prijateljstva, tu je samo smirivanje i zataškavanje situacije zbog Stefanovih reakcija, koje mogu da budu burne, i ne odgovara Janjušu ta svađa. Ne treba ni Stefanu, ali su vrlo svesni. Janjuš je tek skontao da je provaljen do kraja. Prodaje priču kroz šalu, kroz ovo, kroz ono, on je totalno provaljen da ništa u stvari od svega onoga što on radi nije sprdnja. Hoće da nam kažu da klipovi nisu onako kao... Bukvalno nam postavljaju pitanje, jel vi verujete vašim očima ili nama? Ja verujem svojim očima, oni koji žele da veruju njima, neka veruju, neka prave od sebe budale. To je prosto ovakav format i napravljen da ima i budala i onih drugih ljudi. Tu nema nikakvih prijateljstava, tu je Stefan je ogorčen, jasno mu je, sve mu je jasno, a posle njegove reakcije i pokušavanja da izvrda u vezi priča one večeri zbog čega se posvađao sa mnom, prebacivajući loptu na Ivanu, gotovo sam siguran da je on zaljubljen u Ivanu i dalje i da on ne može sebi da oprosti posebno, što znam šta je sve pričao u toku tog njihovog druženja. Apsolutno sve znam, Ivana je meni sve ispričala još pre 5 meseci i najzad dolazimo na potpunu istinitost onoga nečega što sam ja iznao pre 5 meseci, a napravili su od mene budalu, a to je cela ta njihova priča. Ivana nikakve krivice u svemu tome nema iz prostog razloga, ona se zaljubila dušiju. Ko ne vidi zaljubljenost između nje i Stefana, taj je verovatno slep ili slabovid. Tako da Ivana bi nekako da se distancira od cele te priče, ali kao što sam i njoj rekao, prosto Ivan, sve što radiš u životu jednog dana dođe na naplatu, zato se greške sprečavaju, zato se sprečavaju ljudi koji su ti dragi da naprave grešku. Nju nisam mogao sprečiti, videli ste ishod pre 5 meseci, da je skočio Janjuš na mene, da je sve to. To prosto još dodatno govori o stepenu njegove zaljubljenosti u Ivanu. Tu su stvari jasne kao dan. Stefan samo ne želi da dovede sebe u situaciju. Ustao i izvinio se ocu, prijateljima, zato što je pička. Nije on to slučajan. Izvinite na... Jo, Bože, sačuvaj. Zato što ne reaguje onako kako bi inače reagovao. I tu treba sve da nam bude jasno što je hteo time reći. U prolazu kada sam ga pitao, Stefane, je li moguće da ti to kao nešto ne primećuš? On je meni rekao, nisam ja ovde došao da se diskvalifikujem i da izgubim novac i da se zadužim dodatno. Iz tog odgovora meni je sve bilo jasno kakva bi njegova reakcija bila da nisu okolnosti kakve jesu ovde u zadruzi. Te stvari su mi prosto jasne. Tu su stvari čiste, Janjušu ne odgovara ničije mišljenje, kao što vidite profil osoba s kojima se on druži su Orozović i Maja. Ja sam za njih rekao da ja nemam pojma kako oni sa ovim koeficijentom inteligencije prepoznaju boje na semaforu, kako oni prelaze ulicu, gde oni to vide, kako oni vide ovaj svet. Ja prosto mi nije jasno kako oni raspoznaju crvenu, narandžastu, zelenu. Ja mislim da ljudi tog stepena intelekta i takve stvari ne mogu da raspoznaju boje. Eto, prosto, najprostije moguće. I njemu odgovaraju takvi bezmozgaši da njima manipuliše, prodaje priču. Jer on nije inteligentan, to da se razumemo, on je samo seljački namazan. On je samo seljački namazan i kvaran. To su prosto njegove najupečatljivije karakterne osobine, uz dvoličnost koju sam naveo pre neke večeri. Prosto, ja to primetim u konverzaciji i u svađi. Provalim da ljudi nemaju taj neki određeni stepen intelekta na način na taj, to što ja formiram rečenicu sa subjektom, prediktom, objektom, oni ne razumeju, oni nemaju pojma što sam ja rekao. Oni nemaju pojma i uhvate se za tu neku reč koja je njima najzvučnija, pa me pitaju za tu reč, a ta reč u stvari
neka periferna reč u toj rečenici koja prosto nije možda ni bitna shodno kontekstu, znači kontekst je mnogo bitniji od svega. Tako da prosto slični se sličnima raduju zaista. Mislim tako da je to druženje prosto nekako prirodno druženje. Mislim da je kvaran i dvoličan i da sve to radi sa namerom zato što je povređen vezom Stefana i Ivane. Ne bi on bio povređen vezom Stefana i Ivane kao vezom da on tu ne vidi zaljubljenosti, da on tu ne vidi super funkcionisanje. Stefan i Ivana super funkcionišu. Ja sam mislio da zbog njihovih temperamenata da će oni to malo teže da funkcionišu. Oni perfektno funkcionišu. Ja ih apsolutno podržavam u tome i oni su među pet meni najdražih ljudi ovde u Zadruzi, što ih ne bi amnestiralo od mojih komentara da ne vidim tako nešto. Rekao bih, ne vidim i to je to, nek si mi drag do sutra, ja to ne vidim, ja na svoju štetu ne mogu da idem, da ovde glumim budalu da nešto vidim što ne vidim. Tako da su i meni i tu stvari jasne, tako potpuno. Jedine, prosto, i u jednom još paru su mi stvari jako jasne, a to je Edis i Dragana. Tu su mi takođe stvari jasne. Mnogim zadrugarima stvari tu nisu jasne. Meni su jasne kao dan. Mnogi zadrugari ovde pokušavaju od te neke žene na polju, Edove, Zilhe, da naprave neku ovakvu ili onakvu ženu. Ta žena je samo isključivo žrtva svog supruga i njegove švalerke. Dosta toga se promenilo nakon onog snimka koji se pojavio. Dosta toga, a to dosta je u stvari... Samo su se razjasnili stvari za ljude koji imaju više od tri moždane vijuge. Malo ih je ovde, ali prosto imaju. Snimak je pokazao da je žena dala poslednju šansu u svom braku. Ja sam juče i objašnjavao, to je konzervativna sredina. Tamo su ljudi konzervativni, porodični, žive na takav neki način koji nije blizak ovim ovde ološima. Idem sa kumom, s komšijom, sa ovim, ovde to većini normalno, to je kod njih, idemo, udri, pa se vraća. Znači, tamo su ljudi, ja poznajem zato što sam živeo na Kosovu i Metohiji, moja mama je odozdo, to je prosto takođe konzervativna sredina, po mom mišljenju zdravija sredina za odrastanje, ali prosto evo ima izuzetaka kao što je gospodin Fetić. Tako da, žene, meni je apsolutno jasno da je žena u tom trenutku davala poslednju šansu svom braku, zato što je ovde Dragana ušla, napravila, prevarila Eda sa... To oni kome pričaju, oni su prijatelji, to mogu pričaju ovim budalama, meni ne mogu pričaju, ja znam iz polja. Napravila budalu od njega, prevarila ga. Njemu je to dodatno išlo na ruku da kaže, eto vidiš, ja idem tamo da demantujem da smo mi u nekoj vezi, to je medijska priča, torta, novinari su to napumpali, sve ostalo, a pritom ne da nismo napumpali ništa, nego je meni Dragana davala po završetku Zadruge 2 njegov broj telefona, ja sam se čuo s njim, on je rekao, važi super, i onda kada smo u redakciji razgovarali, rekli smo da ostavimo za kasnije taj intervju, on je pristao na intervju, tako da pustite vi mene te priče o medijskoj priči, kao da su to mediji napravili, jedva su čekali da daju izjavu. Dragana ga je namerno gurala da bi ga otkačila od žene u medije, a on je pristajao na sve to, jer čovek kupio Instagram sa 19.000 pratilaca, šta dalje da pričamo, mislim, sumanuto je. Znači, on je ženi rekao da on ide ovde da reši tu situaciju, žena mu je dala poslednju šansu, znate kakvi su tamo su ljudi konzervativni, kažu ćuti, trpi i neka, vratit će se kući, doći će kući, smiri se, nemoj ti da budeš, da ga ostaviš ti zbog toga, pa ti sutra da budeš najgora, nemoj ovo da radiš, nemoj ono, znaš, i onda prosto te tako te nekako naštimuju da prosto tako funkcionišeš. Ja verujem da je ona njemu dala poslednju šansu, da je on ovde ušao, da kao dokaže takve neke stvari, da on kao s njom nema ništa, napravili su pakao od života, oni nisu ni svesni šta će napolju da ih čeka, kao da ne postoji odavde izlazak, napravio je katastrofu, nakon toga je pljuvao po toj ženi postupcima, ne pričam rečima, postupcima, napravio je tolike probleme da ja verujem da on nije dovoljno pametan da skonta kakve je on probleme. To su problemi duboko utemeljeni u samom našem društvu, a to je kada ti deca jednog dana budu otišli u školu, kada im budu poturili telefon sa seksualnim odnosom njihovog oca i krenuli kao, evo, Anabela je pričala kako su njenu ćerku
pokazivali joj u školi Lunine snimke, kako su Blankici rekli u vrtiću da s njom neće da se druže jer joj je sestra takva i takva. To su stvari koje dovode do vršnjačkog nasilja, do loših stvari. Znači, oni nisu svesni šta rade. Oni nemaju pojma da su posljedice dalekosežnije od onoga što oni mogu da sagledaju. Oni da mogu da sagledaju ne bi pravili takve budalaštine, to jest ne bi sebi ni dozvolili takve budalaštine. Tako da je ta žena dala posljednju šansu, on je i tu posljednju šansu u Prskoj i kaže, pa što je dala snimke? Pa naravno da je dala snimke, žena više ne može da sluša i da gleda. Kaže, što baš sad? Pa zato što je sad podlegla pritisku i sad je gotovo sigurna da ti praviš tolike gluposti kao otac njene dece. Da je to neverovatno. Ja ovu životu vidim. Sve čovjek smeje, nije njemu do smeha, ja sam apsolutno siguran. Ovdje okreću na šalu, kao on im je smešan, zanimljiv. Meni on uopšte nije smešan i zanimljiv. Meni te priče ne da nisu zanimljive, nego su mi tragične. Ovdje smeju mu se ti polumozgaši koji verovatno razmišljaju približno o njemu. Ja sam jednom trenutku rekao da je većina ljudi ovdje sad na društvene kace. Tako da im je to zanimljivo, to im je smešno. Meni to nije smešno. Ja zamislim samo kako bi se u takvoj situaciji, kako bi u toj situaciji bilo da sam ja njegovo dete, da je u stvari on moj otac, Bogu hvala što nije, ili da su moja majka ili moja sestra na mestu te mučene Zilhe i svega ostalog. Te priče emotivno se razišli. Oni zadnja dva dana proveli zajedno pred ulazak. To mi govori samo o tome da je on dao posljednju šansu svom braku. Mislim, vidim da je ta žena relativno normalna, čim je, nije normalna potpuno čim je mogla da ima nešto sa ovakvom osobom, ali da je normalna da donekle, da prosto je želela da spasi taj brak, da da posljednju šansu. To ko zna šta je o njoj pričao? Ko zna, kad on ovdje ovako očito laže u prisustvu kamera, u prisustvu dokaza, on vidi snimak, on kaže, pa nemam pojma, ja se kaže, ne sjećam toga. To u meni javlja takav bes i nervozu da ja tebi drvo ne mogu da opišem šta bih ja tim ljudima sve izgovorio i rekao, da prosto nismo na televiziji, ovdje se donekle i kontrolišem, iako to ne izgleda tako. Tako da, tu su stvari jasne. Ono što se nje tiče, evo, čuli smo da je majka kad je gostovala u studiju rekla da bi joj udarila šamar, ja ne znam šta je to. Kakve su to roditelji? To su loši đaci, loši ljudi, secike se, lažovi, prevaranti. Esencija svih loših ljudskih osobina satkana u dvoje ljudi. Dobitnik cele ove situacije, Zilha nije dobitnik ove situacije, ne možeš biti dobitnik, a biti tužan. Jedini dobitnik cele ove situacije je Siniša Dragutinović, Draganin još uvek zakoniti suprug, koji se bori za starateljstvo nad detetom i koji traži razvod od Dragane, koji mu ona ne da zbog podele imovine, valjda, ili svega toga, mislim. Sve čari ovozemaljskog pakla, kako bih ja rekao. Znači, jeza me hvata od njih, iskreno, da ti kažem, Drvo. To su mi neke tri najupečatljivije scene u Zadruzi. To jest par. Šta god, ne par, par. Ovo je više pakla. Ja ne znam samo kako narod razume ovo sve. Kad se ja iz petnih žila trudim da sve ovo razumem, a prisutan sam ovde, verovatno je njima možda jasnije zbog dopliva informacija preko medija, novina, obraćanja ovoga onoga, pa im je možda jasnije, ali meni u glavi mnogo puta ume da bude konfuzija i nekada kad me neko razoruža glupošću, prosto ne znam ništa da kažem. Vrlo si mi lepo sve to objasnio, kao i uvek. Nadam se da jesam, Drvo. Hvala ti, Marko. Hvala, Drvo, vidimo se. Vidimo se uskoro. Hvala.